I evo, posle kraće pauze vraćamo se u program, ulazimo u samo finale današnje emisije pre večere. Nekako smo 2,5 sata iskoncentrisali tako da pričamo o tome da pomognemo jedni drugima, da nekako savladamo i tu empatiju koja se nekada izgubila, nekada je manja, nekada je veća. Razmišljamo o tim stvarima kako pomoći jednim drugima. To pitamo i našu današnju gošću. Marija, dobroveče, dobrodošli. Ja pretpostavljam da dadoh ovako jedan uvod. E sad, ove dve fotelje što su ovde prazne, nadam se da neće poremetiti tog razgovora, ali Srbi za Srbe, to je ono nešto što 24 sata važi samo za nas, je li tako? I što moramo da razmišljamo jedni od drugima, bilo gde da smo, da li na Balkanu, da li negde širom sveta, kada treba pomoći, moramo biti jedni za druge tu. Tako je. Zato i nastala ova organizacija čak pre 18 godina. Naši ljudi iz dijaspore, Srbi iz dijaspore, su se okupili sa tom idejom da pomognu svoje sunarodnike na Balkanu. I evo, 18 godina kasnije organizacija je prikupila više od 13 miliona evra donacija i pomogla više od 3200 porodica. S obzirom da pomažemo porodice sa većim brojem dece, te porodice uključuju čak više od 15.000 dece. Tako je, empatija postoji. Samo ako gledamo rezultate humanitarne organizacije Srbi za Srbe, mi možemo da kažemo da smo mi jedan saosećajan narod i gde razumemo nevolju drugog čoveka. Mislim da zaista postoji veliki broj ljudi koji žele da pomognu, kako svom bližnjem, tako i potpunom neznancu. Marija Morović, Srbi za Srbe, ja pretpostavljam da bi nam trebala sad i pomoć ovako u nastavku razgovora, tako? Pa evo, pozivam. Da. Je li tako? Oslobodila sam se, sad sam njega zarobila. Pa s obzirom koliko... Sale Spiderman, izvolite, molim vas ovde. Znači, ja dosta... Sale Spiderman, više mi se dopada... Upoznali smo se tamo, oslobodila sam se mreže. Hvala ti što si mi Kiju vratio, ja ne znam kako bi... Ali ovo nije običan Spiderman. A, jes. Ovo nije običan, ovo je humani Spiderman. Tako je. Sale Spiderman. Pa, Spiderman je uvek Spiderman, je li tako? Tako je. I Spiderman je uvek human. Spiderman stalno čini dobro delo. Jeste, naravno. I uvek pomaže da bi nam bilo lepše. Jeste, jeste, dobro već. Ćemo ga zvati Spiderman ili ćemo ga zvati po imenu? Spiderman. Ja pretpostavljam da će sada najmlađi naši gledalci uživati u ovom razgovoru. Pa Spidermane, je li teško biti human? Dobro veče, pre svega vama i vašim gledalcima. Dobro veče. Hvala što ste me pozvali da pričamo o ovako divnoj temi. Naravno da nije teško. Eto, biti human, to je najvrednija osobina koju čovjek može da ima. Čak i čovjek pauk. Nikada nisam gosta gledao ovako kroz ove naočare. Dero, ovdje niš tu, bilo bi. Da. Dobro se vidi, delo je malo otežano, ali dobro se vidi. Biti human je nešto najlepše, kao što sam već rekao. I čast mi je da mogu biti deo nekad humanitarne organizacije i doprineti jednostavno tom nekom, da li je prikupljanje novca ili neki drugi vid humanosti. Eto, ogleda se ne samo o novcu, nego jednostavno eto, baš ste malo prepričali o empatiji, biti empatičan i eto, svojim nekim lepim gestom nekom je ulepšati dan. A ti imaš i kolegu, to znam. Je li on isto Spiderman ili je Batman ili... Jeste, jeste. Pa mi smo tim i imamo više superheroja. A više? Crvenog. A šta bi ja mogla da budem? Pa možda... Catwoman. Catwoman, bravo. Catwoman. Evo, ako vam nedostaje... Ladybug, eto, to me sad posjeća. Može. I šta tačno se dešava? Šta radite? Ili idete većinom, pretpostavljam, kod dece da ih uzdržite? Jeste, jeste, tako. Imamo, kao što sam rekao, Spidermana crvenog, imamo crnog, imamo Venoma, Batmana, Supermana i eto, baziramo se, naš program se bazira na superheroje. Kostimi su stvarno dobri i eto, pored te deče animacije, bavimo se humanitarnim radom i samim našom pojavom deci ulepšamo dan, donesemo neki poklon, napravimo neke igre i stvarno su oduševljeni, pogotovo kad vide Spidermana. Spiderman je najpopularniji super junak. Jeste, Marija, da bi povela nekada. Eto sad, sigurno sam Srbi za Srbi, imaju milion i apela i videla sam da dosta dece i čeka i vašu pomoć i dosta toga ste i uradili. Oduševili bi se, je li tako? Svakako da. Ovo bi mogli da nekako da spojimo. Jeste, naročito kada idemo u posete porodicama, mislim da bi se ovi najmlađi
posebno oduševili, tako da eto, mogli bismo da napravimo neku lepu zajedničku priču. Ali nije samo u pitanju sa mlađim, evo ja sam se oduševio kao stariji, sa obzirom da je Spider-Man zaista i deo jednog dela mog detinjstva. Ali ono što želim da te Marija pita, Marija Morović, ja se izvinjavam, malo pre te samo po imenu prozvah, ali ne i po prezimenu. Pričamo samo kada je pomoć u pitanju što se dece tiče. Međutim, i srednja generacija i stariji očekuju pomoć nas. Ima onih koji se nalaze u veoma nezavidnoj situaciji, da li finansijski, da li emotivno, da li na bilo koji način im treba pružiti ruku i reći da, niste sami, mi smo tu za vas. Tako je, saglasna sam u potpunosti sa vama. Naša organizacija je odredila taj kriterijum da se pomažu porodice koje imaju troje i više dece. Prosto, situacija sa natalitetom u Srbiji nije baš najbolja i svaka organizacija je dužna negde da odredi kriterijum pomoći kako se ne bi rasplinila na više strana i kako bi ostala dosledna toj svojoj nekim svojim ciljevima, misiji, viziji. Tako da eto, mi pomažemo porodice koje imaju troje i više dece. U sklopu tih porodica su i stariji ljudi. Neki su bolesni, neki imaju prosto različite probleme koje mi pokušavamo da im pomognemo na taj način što ćemo proširiti priču o njima. Koliko mi kao zajednica bežimo od njihovih problema? Pa znate kako, s obzirom na to da sam ja deo jedne ovakve priče, ja stvarno upoznajem sjajne ljude svakodnevno. To su ljudi koji se trude da doprinesu na različite načine. Evo, Sale je uspeo da možda i ljubavi prema tom crtanom filmu i prosto ljubav prema deci, ljubav prema ljudima da pretoči u jednu takvu akciju kao što je tada on decu iznenađuje i decu i odrasle iznenađuje na taj način. E tako svako od nas može da doprinese u skladu sa svojim nekim talentima, resursima i svim što ima. Bilo da je to vreme, novac, kontakti, prosto informacije su jako važne ili deljenje apela na društvenim mrežama, na primjer, danas veoma značajno. Sad kad smo kod toga, porodice Trajkovski, je li tako? I Minicu nekako u poslednje vreme, porodice Trajković-Trajkovski, stvari, iz Makedonije. Za njih ste već napravili, je li tako, nešto? Jeste. Možemo, evo ja ću pozvati režiju da pustimo pa ćemo da prokomentarišemo šta se tu dešavalo. Pa da vidimo da li je tu možda i Spider-Man falio, ali možda sledeći put, a? Spider-Man uvek falio. Ajmo Trajkovski i Makedonija da vidimo šta se desilo. Srbi za Srbe. To je živio Goran Gušta. Ovdje kao u Goranu pećinu. Gušta i to je živio. U novu kuću ne živio Gušta. Ja sam Taška Škaluna, ovo je moja nova kuća. Ovdek je moja bašća, ja sve imam toga. Pipirke i pičenke. Nalazimo se u selu Pelince na useljenju porodice Trajkovski u njihov novi dom. Ja spavam u okretu, a bedno tamo spavam. Deca su živjela u sobi sa rupama, neomalterisano, slomljeni prozori. Pa te rupe same spadno nekoga. Kuća da bude je stara i ta sama padna. Do gore nismo imali ubavu i čisto, posebne sobe, a sad tu imamo sve. I sve imamo prostor poveke za učenje i za sedenje. Da, kje zovem drugare u moju kuću da dođe ako sakat. Može da pravate i rodendene, da slavate, da se družat. Pokrenuli smo veliku akciju, veliki projekat. U roku 3 mjeseca smo uspeli da sagradimo novu kuću komplet iz temelja i da je opremimo osnovnim pokućstvom, belom tehnikom i nameštajem. Staro to kupatilo trebali smo da grejeme voda za kupanje, a ovo novo to su boljer. Svaku svoju sobu ima, dobra je, prelepa je. Pa u novu kuću znači će živimo, sretni će su i deca i mi smo sretni. Po mene mnogo znači što smo došli u novu kuću. Pa i za život i za sve. Soba je mnogo ubava i dobra. Ima dobre stvari. Vrednost ovog projekta iznosi 54.000 evra. Zahvaljujem se svim donatorima koji su podržali ovu akciju i zahvaljujem se našim saradnicima na terenu, u Severnoj Makedoniji, Kulturno-informativnom centru Spona i ostalim saradnicima. Hvala svima ljudi koji su nam pomogli.
Evo, Trajkovski, Makedonija. Da, sad sam baš govorila, ali rekao da nije možda neka pekara, bila sam gladna pa zbog toga. Učinili ste toliko toga. Eto, trebao je Spider-Man, bilo je dosta dece. Šta se desilo tačno? Kako ste došli do vas? Ko je pomogao sve? Pa mi sarađujemo sa jednim udruženjem Spona iz Makedonije, kulturnim informativnim centrom Spona, i oni nam dosta pomažu, prosto daju nam informacije o porodicama. Radimo sve na teritoriji Makedonije u saradnji sa njima. Tako je bilo i sa ovom porodicom Trajkovski. Videli ste, to je puno dečice. Videli ste kako izgledala njihova stara kuća, kako izgleda nova. Prosto... Kad je to bilo? Pa uselili smo ih završili, da. Možda pa pre par nedelja je bilo useljenje porodice. Da, taman za novu godinu, sad su u novu kuću. Da, eto, novu godinu će dočekati u novom domu. A bili smo kod njih, bila sam i ja u toj prvoj poseti kada smo prosto odlučili da ih pomognemo, i kada smo snimili priču o njima, tu prvu priču. To je bilo nekoliko dana nakon Vaskrsa, sećam se, zato što sam rekla maloj Luni, rekao, ajde donesi jaja da se kucamo. I ona kaže, pa mi nemamo jajca. I meni je to tako bilo tužno. I sreće, moja sestra mi spakovala dva kad sam krenula od kuće. I ja sam to imala i oni su se tako obradovali. Tako da imamo, ja mislim, to i u našem tom prvom snimku, taj kadar. Tako da, eto, prosto se čovjek oseti prelepo kada shvati da tako složno možemo da uradimo mnoge lepe stvari za veliki broj porodice, veliki broj ljudi. I dosta ljudi vam pomaže i praviti donatorske večeri. Pomažu vam i ljudi iz Amerike, iz Čikaga. Znam da dosta mojih prijatelja je odande i znam da dosta pomažu. Pomažete i za Kosovo i Metohiju, bukvalno za ceo region, je li tako? Tako je. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe pomaže u svim krajevima Balkana gde živi srpski narod. Tamo gde je ugrožen opstanak srpskog naroda, kao što su Kosovo i Metohija, delovi Stare Raške oblasti, Krajina, tu izlazimo u susret i porodicama sa manjim brojem dece. Znači, nije neophodno da imaju troje, mogu da imaju jedno ili dvoje dece i da se na taj način kvalifikuju za našu pomoć. Pomenuli ste donatorske večeri. Ja sam, kad sam im rekla ovde da ćete vi biti voditelj, oni su rekli pozdrav je puno. Prosto je to prošlo donatorsko večer u Beogradu. Ste mnogo i doprineli i, nažalost, razboljeli ste se pa niste bili, ali to je bila podrška i stvarno onako i obavestili ste i na vreme sve nas da prosto nećete doći. Tako da su od velike pozdrav otvorio. Ja sam uvek zaista za njih i to postoji. Pa ja znam od kad sam bila student. Koliko godina postoji Srbi za Srbe? 18 godina, od 2005. Ja znam od kad sam bila student i tada je meni u stvari bio internet uopšte dostupan, da sam mogla da videla na Facebooku da postoji. Tad sam bila uvek član toga i delila. Tako da pogotovo sada, ako imam prilike, pogotovo i sada na televiziji, uvek sam to da pomognem. Da, naravno. Što se tiče te organizacije Srbi za Srbe, i ja sam sarađivao dok sam bio na televiziji Hram. I vi ste vrlo često dolazili, bili moji gosti, posebno u jutarnjem programu, i uspevali smo neke mnoge akcije, pokrenemo tada, i ponosan sam na to i hvala vam na tome što postojite. Ali imenjače, ovako, sale Spider-Man i sale Batman, to da tako kažem. Može tako da bude. Ono što želim da te pitam, evo, pričali smo o pomoći roditeljima sa više dece, međutim, ti si nekako usmeren na pomoć deci koja su u bolnicama, koja su na tim mestima gde im treba skrenuti pažnju sa bolesti koju imaju. I naravno, to je ta pomoć i taj jedan dan koji im ulepšaš kada se pojaviš, da li ti ili tvoj prijatelj. Tako je. Tako je, kao što ste rekli, dete koje obožava superheroja, u zavisnosti od toga šta dete voli, najčešće to bude Spider-Man. Kad te vidi na vratima, zaboravi apsolutno ideja. Jeste. Pa i roditelji. Ulepšamo mu dan i roditelji su jako srećni. To bude onako jedan prelep trenutak. Ono što ja želim da postignem jeste da se ta deca ne osjećaju da su sama. Jednostavno da ne budu usamljena, da znaju da su oni naši superheroji, jer oni vode najteže bitke u svom životu. To su bitke za život. I jednostavno želim da im pokažem da nisu sami, da su oni naši superheroji i da budu istrajni i jaki kao što oni jesu i kao što su i pravi superheroji.
Jel uskoro imate neku, ajde da kažem, akciju, posetu ili mora da bude iznenađenje, da ne kvarimo sada? Da, pa to bude uglavnom iznenađenje. Eto, ja budem, uglavnom se čujem preko društvenih mreža, budem u kontaktu sa ljudima koji se bave onako raznim delatnostima i oni me pozovu, onda se ja organizujem i mi tako napravimo. I ti si uvek Spider-Man? Uglavnom, budem često i Batman, ali... Ali molim te, evo stvarno me zovi da budem jednom, da dođem, pa da... Hoću, naravno, hvala. Pa nešto što god da budem neki superheroj. Može i Marija sa mnom, što da ne. Sada dolaze veliki datumi, sad dolaze praznici Nove godine, Božiće, Srpska Nova godina, to su sve datumi gde bi bili rado viđeni ti i tvoji prijatelji. Jeste, tako je. Bliži se Nova godina, praznični, da, sve nekako bit će lepo, ukrašeno i jednostavno bit će pravih trenutak da se pojave superheroji. Delite li paketiće možda? Postavljaju organizacije da se tu... Da, organizujemo i deljenje paketića, obilazit ćemo neku decu. Imam i saradnju i sa nekim kolegama, bit će u sportskoj hali 23. i 24. na dodeli paketića, bit će tu dva dana. Decembra. Tako je, decembra. Decembra. I tako da, eto, trudimo se da damo svoj skromni doprinos. Evo, ja bih se samo nadovezao na to iz humanitarne fondacije Budi human, apel za Viktorov prvi korak. Poštovani gledalci, evo, dok traje ova emisija, do kraja možete i narednih dana putem vaših mobilnih telefona da ukucate 886 i da pošaljete na 3030. Mali Viktor, koji očekuje vašu pomoć i naravno da i on jednoga dana bude deo nas, da savlada tu svoju bolest, da učini prvi korak ka svojim roditeljima i ka svima nama. Nikada se ne zna šta i koja profesija leži u jednom detetu. Ipak, možda i on, jedan budući hirurg, matematičar, Spider-Man. Spider-Man. Eto, za malog Viktora 886 na 3030. Ne morate da ustajete iz svojih fotelja. Znamo da su mobilni telefoni tu uz vas, pa učinite to kao što smo i mi. 886 na 3030. Evo to, kad smo već kod apela, Srbi za Srbe rade isto sada kampanju da se prikupi novac za porodicu Minić. I sad, pre nego što i tebi dam reč o tome, ja sam želela da pustimo i prilog o tome šta je tačno potrebno ovoj porodici. Pa da pogledamo. Živi se vođete, ima zašto da se mučim, Bogu hvala. Nek se svačije zdravo, pa i ova moja, ali teško, Bogu. Ja sam Željko Minić, otac petoro djece, selo Bojišta, daleko iz Bilog polja, 11 km. Žena boljela, ja u šećerah, ali moramo se boriti do posljednjeg daha, tako mi smo hrišćani, mi moramo tako da se. Imamo za koga se mučimo. Trudimo se ja i suprug koliko možemo da im priuštimo nešto bolje, ali nekako teško nam to ide. Glavni je moj životni standard i primanja s konja. Imamo konja, evo krava dolje, dvoje, tri prašeta. Jesu žedni? Vidi se da jesu. Žedni? Ajde, pij! S konja se odradi i većinom svoga uzmi pare, posle odradi nešto s konjem, nešto fizički, većinom samo se tegli i onda... Ali mora se, mora se. Samo s Bogom pomoći, onda sve čovjek završi i gotovo mu mora i onda... Pomaram tati da kosi, plasti, vadi krompir. Deca su vredna, trude se, pomažu šta god nama da zatreba. Padne da ručno i ovo dijete kosilo, Bogom i odlijek i njega, pomaži mi ručno kositi i onda... Ali mora se časno i pošteno, nema, nazad se ne umije da vozi čovjek nikako, ni treba. Mora se naprijedi koliko se to mogne. Neka se desi da sve oni, pošto sam slabog zdravlja, ja sam u krevetu, imam diskus herniju, oni sve rade, namiruju, pomažu ocu, nisu zahtjevni.
skromni su. Oni su zadovoljni kad im kupimo po krem bananicu ili neki keks da izdijele. Oni isto kao da su im donio tovar, što ja rečem seljački. Ovo je moja bašta, ovdje imamo paprike, boraniju. Tu je bio luk, ali smo ga izvadili. Ovdje imamo paradajz, dolje nam je šargarepa i peršun i prasa, prazi luk. Traktora nema čovjek, aj konje vučemo i to, ali posle, recimo, najviše je problem ko sidba. Plati, ko se tiče skupe, ove godine, znači, je to nešto se mislio i bala da prodam, ali ne mogu da ih prodam kako sam dao za balirku. Ovo je seno. Čemu to služi? Da dajemo kravi ili konju. Pa nas je sedmoro. Soba ima jedna. Spavać. I kuhinja. Mislim, ovaj dnevni boravak sa kuhinjom. Neko spava sa mnom, neko je kod tate u sobi, neko... Rasporedimo se nekako. Voleo bi da je kuća malo bolja i malo veća. To, ovo je od betona bilo na livanu, sve oko. Pogano, kad je ledno, po jedan metar se digne vlaga uza zid. Ono, ledno napoje unutra, toplo ložiće, ne prekidamo vatru. Ako su čikovine, mi vatru ne prekidamo. Zimi, ledno. Zimi smestimo još jedan krevet, pa se onda nekako kao sardine. Evo, to še se pokrenulo. Volio bi da imam sobu i svoj krevet. Volio bi oni da imaju po sobicu svoju, da nešto tamo daju, da bi nešto oni spakovali nju tamo i ona, da se ne gužvamo vođe, ona neko većino. Kad neko dođe, oni se tijesne, koliko možemo mi se trudimo da im udovoljimo to sve, pa nama kako bude. Mama i tata se bore za nas. Evo, nam je šta je ovo, te vidite, to je tu. To je to ponešto, je to osnovno se dobavilo Bogu mi, super. Da imamo jes, jes, jes i leći. Za mene je to bogatstvo, baš koje najviše je nasvije što može imati čovjek, to je porodica. Pa naši stari sve to nisu, življeli su se vrdake u Zemunice, u ne znam gdje i bez struje i bez svega, pa su imali veliku porodicu, to je kao eto jedna najviša i pomoć čovjeku i utjeha i zarađa sve. Kad bi se mogao diso bi za njih. Porodica je, mislim da je to najveće bogatstvo što može da bude i što daje Bog. Da rečem da je lako, nije, ali ima čovjek zašto se muči. I najviše čovjek ima, kad dođe umoran čovjek, ja recimo desi se umoran, i onda jednotu ti zaboraviš, pola čovjek na taj umor zaboravi. Pa ja prvo da se zahvalim vama što ste došli i prevalili toliki put da bi došli kod nas. Ako ima nekih dobrih ljudi, dobre volje da pomognu, hvala im, šta drugo da im kažu. Zadovoljni ste svi došli, pa eto, i da ništa se ne napravi, to je za mene veliki podvig. Znači, nijesmo sami u tome. Da pozdravim sve naše Srbe, gdje god koji se navodi, neka ga Bog čuva i pomogne. I zahvaljujem i opet po 100 puta što ste odlučili, eto da nešto mi bolje pomognete. I vi mene, vama Bog. Guslom je djed, otac, ja pomalo to. Rekao sam kad umrem da i puhte taj dan. Za mene je to svetinja. Pa neđe barabar sa krsnom slavom. Samo nek dadne Bog zdravlje, slobode, još i ovako malo da ovo vijeka potreba kako jes. Evo, pogledali smo upravo šta je potrebno porodici Minić. Marija, Srbi za Srbe, da li su blizu cilja da pomognu? Koliko je još potrebno? Ko treba da se javi? Šta je potrebno sve?
Pa nama je u toku apel za porodicu Minić. Nedavno smo počeli da prikupljamo donacije za njih. Ne bih sa sigurnošću mogla kažem tačno koliko je u ovom trenutku prikupljeno. Ali treba još dosta. Ali je potrebno kako porodici Minić, tako i svim drugim porodicama. Jer, nažalost, mi nismo u mogućnosti da na ovaj način istaknemo svaku porodicu, a godišnje ih pomognemo 250. Tako da putem ovakvih priča kao što je porodica Minić, porodica Novaković, Trajkovski, svi oni za koje smo snimili taj video apel, mi uz pomoć njih prikupljamo donacije za druge porodice, jer prosto više se čuje za organizaciju, a s obzirom da je godišnje pomognemo 250 porodica, nije nikako moguće da sve njih na taj način ispratimo tim videom apelom, nego to budu fotografije koje su na našem sajtu srbizasrbe.org. Svo delovanje naše organizacije je potpuno transparentno. Znači, od te prve posete kada odemo, fotografišemo porodicu, objavimo na sajt izveštaj, šta je njima potrebno, kakvu situaciju smo zatekli. Zatim, kada se prikupe donacije, tačno koliko smo utrošili, evo recimo za porodicu Trajkovske, oko 36.000 evra utrošeno za taj njihov novi dom. Svi računi su na našem sajtu. Apsolutno svi troškovi organizacije su također javno dostupni, tako da negde tim načinom delovanja mi smo zaslužili da postanemo sinonim za transparentnost. I to je ono što je vrlo bitno, da nema zloupotrebe. Da li si ti izašla na teren, sad kažem teren u smislu, da li si ti posetila porodicu? Kod porodice Minić ja lično nisam bila. Bila sam nedavno kod porodice Novaković, kod porodice Trajkovski sam bila u toj prvoj poseti. Zatim bili smo nedavno kod jedne porodice u Titelu, to je bilo sad u ovaj utorak. Kod mene blizu Zrenjanina, da. Eto, bili smo kod njih, verovatno ćemo uskoro objaviti priču i o toj porodici. Možda bi tu bilo jako lepo i da sale krene sa nama. Imamo jedno malo. I ja sam rekla, kada snimite neki manji prilog, slobodno pošaljite i mi ćemo rado ovde pustiti svaki apel. Kod porodice Minić me zanima ono kako si meni dok je išao video opisala tu porodicu. Eto, želim da čuje eto, i ostali gledaoci. Pa najčešće na našem sajtu, na našem YouTube-u, društvenim mrežama ističemo te porodice prosto koje imaju možda malo i nekako težu životnu priču. Novaković imaju znatno težu životnu priču od porodice Minić. Također i porodica Trajkovski, videli ste kuću u kojoj oni žive, u kojoj su zapravo živeli. Međutim, kod porodice Minić je malo drugačija situacija. Tu smo negde odlučili da istaknemo jednu pravu srpsku porodicu koja neguje to pravo čojstvo i junaštvo, gde se ljudi bore, gde veruju u Boga, koji cene te naše veoma važne stvari, tu našu tradiciju, tekovinu, gusle, konja. Znači, oni pričaju o tome sa jednim velikim ponosom i ne traže čak ni pomoć. Kažu, eto, drago mi je što ste došli. Gdje se nalaze oni? Oni su iz Bijelog polja. Bijelog polja. I ono što je jako lepo jeste što, recimo, mi kada istaknemo ovako neku porodicu, javi se veliki broj ljudi da im pomogne samo inicijativno, ne preko nas, nego prosto odnese im neki vid pomoć. Zato pitamo dakle su, očigledno, možda će i sugrađeni Bijelog polja i Titela i tako dalje, da napomenemo ta mesta, shvatiti da možda njihovim komšijama treba pomoć, pa će se javiti. Tako je. Tako da oni pomognu, recimo, mi im izgradimo kuću ili kupimo plastenik, nešto što je njima potrebno već u tom trenutku, ali zato dođe veliki broj ljudi koji pomogne direktno, odnese, ne znam, garderobu. Najvažnije je da se tu jave i pitaju šta im je potrebno. Prosto nekad ljudi nose i ono što njima ne treba, što negde i nije okej. Imamo svi pune ormane stvari, ne znamo šta ćemo sa njima i nažalost, recimo, kada mi objavimo ovakvu priču, ljudi im najčešće i nose garderobu, pa onda u jednom trenutku oni imaju viška garderobe. Tako da tu, evo, recimo, mi uvek damo broj telefona porodice ako neko baš želi direktno. Imate li vi neki svoj sabirni centar što se tiče materijala, što se tiče opreme, što se tiče svega onoga što je potrebno jednoj porodici, pa samim tim da možete da obslužite više porodice ili da pomognete u jednom? Recimo, da donesemo, recimo, kutiju puno odeće kod vas lično, pa da možete vi da raspodelite. Što se tiče garderobe, naša organizacija nema te logističke mogućnosti da prikuplja garderobu. Znači, to samo neko, ukoliko želi, može direktno nekoj porodici da odnese. U jednom trenutku, na početku delovanja organizacije, kolege iz mog tima su se bavile time kratko, ali to je zaista jedan jako težak posao, treba puno ljudi za to. A koliko vas ima u timu sad trenutno? Stalnih? Pa, mi imamo i zaposlene u organizaciji, zaposlene i poluzaposlene u Srbiji i Republici Srpskoj, 20-ak nas.
A što se tiče volontera, to je, radi se o hiljadama volontera, a donatora više od 100.000 je bilo samo u prethodnoj godini. Evo, pitao bih Saleta, evo, kada pričamo o porodicama koje je potrebna pomoć i tvom prijatelju i tebi je potrebna pomoć kada želite negdje da napravite predstavu jednu, posebno ukoliko neko želi da donira, poštovani gledalci, svi vi koji želite da pripremite paketiće za decu za novu godinu, da to možete učiniti. Postoji li sajt? Kako mogu da se obratim vama? Postoji Instagram stranica Superhero Belgrade. Svako ko želi može nas kontaktirati. Mi ćemo se rado odazvati. Imamo i naše ideje i tako napravit ćemo nešto jedinstveno i za pamćenje. Prvenstveno firme koje proizvode slatkiša, evo, pronađite ih. Ne treba puno da bude u tim kesama slatkiša. Neće deci toliko biti bitna ta kesa koliko će biti bitan Spider-Man ili Batman koji će se pojaviti tu, ali već ispod novogodišnje jelke. Wow, jelke. Gledam Batman i se, wow. Nisam postala Catwoman. Ne, dogovorili sam, neću da kažem šta će da bude, već smo se dogovorili šta će. Reci mi, Sale, bilo je tu i emocija. Kada se negde pojavite i kada vidiš decu srećnu, a ti znaš zašto su tu, a ti si roditelj, jel? Jesam roditelj. I onda tu negde prorade i te očinske emocije. Kako ne. Roditelj sam, imam jednu devojčicu, uskoro stiže i druga. Jel devojčica zna da ti si stvarno Spider-Man? Pa ona je, mislim, ima malu devojčicu, beba ima manje od 2 godine, ali nekako je to dobro prihvatila. Da te vidjela navikla, u... Kako ne, navikla, ja sam znao... Kao bude... onaj, kako, Clark Kent, tako je, da, preko dana je da. Kao tata, ali uskače kad je pomoć kao Spider-Man. Bude jako simpatično, ste ona tako male navikla da je tato u kući menja kostime. Ja sedim jednom, i vidio sam na jednom snimak kako sedim i čačkam telefon u kostimu Venoma i ona pored mene igra se, mazi me, ljubi me. Ima čak i snimak na TikToku ili na Instagramu kako me ona grli i ljubi Spider-mana. To je jako retko je to vidjeti. Svaka generacija imala nekog svog junaka od Supermana preko Spider-mana pa Batmana i sad ne znam koji će Banana Man da tako kažem. Jeste, pa oni nose dobru poruku. Eto, uvek tu su između dobra i zla i oni su uvek bore za dobro i mogu biti idealan uzor deci. Zato što se uvek bore za dobro. Šta te deca najčešće pitaju kada dođeš? Pa najčešće pitaju gdje je mreža. Eto, ja sam se potrudio da nabavim mrežu. Hvala ti na ovome. Hvala ti što si odao Kiju malo pre, da? Da, morao sam je ukradim. Ali je bilo zaista spektakularno. Češće dolazim. Bilo je spektakularno da sam znao, ja bih to snimio. Ali ja zaista nisam očekivala. Ja sam znala da nam dolazi Spider-Man, ali ovo je zaista bilo. Ja sam bila u Hollywoodu, ja se okrećem kad... Kidnapovanje. Da. Pitao me tako, jesi ti pravi Spider-Man? Ja kažem, naravno, gde sam si vidio mrežu? Če li pitneš mi, žiči, kaže, wow, pa to je pravi. A čekaj, ili vežbaš malo? Moraš malo da upotpuniš? Da, baš Spider-Man sa stomakom ne... Bavimo se i kolega i ja smo sportski tipovi. Ako treniramo, imamo te neke razne akrobacije, znamo, eto, da napravimo, onako hodamo kao Spider-Man, ti spider slekovi. A da, tu moraš da imaš i svoje pokrete, evo, malo pre onaka. Imamo tu razne akrobacije, sklekove na prstima i tako. Dobro, znamo da Mraz kad dođe, pitaju da, za želje, ali pitaju i vas. Pa, mi smo tu uglavnom, često neka tu bude neka torta ili ako je pitanje u rođendan, onda ja mu šapnem, jesi ti zamislio želju? I onda on kaže, jeste, uglavnom ne otkriva svoju želju, ali ja ga onda... Znači, po pozivu dolaziti na rođendansko stavljaju? Da, radimo. Ali kada su pitanje, recimo, kada kažemo, kada odlazite kod dece koje su bolesne i tako dalje, da li je bilo nekih trenutaka kada ni ta maska nije mogla da prikrije... Jeste. Teško osjećanje. Da, jeste, kako nije. To jako bude teško i nekako dođem kući. S jedne strane mi je puno srce što sam malo ulepšao dan i svojim prisustvom napravio nešto lepo. Ali s druge strane jednostavno razmišljam kako teških sudbina ima i stvarno bude emotivno. Uglavnom se suzdržavam dok su tu mala deca jer želim da pokažem da sam u stvari ja jak kao i on. Ali kad dođem kući, stvarno to neka zna da stigne i eto taj film u glavi. Evo, dva potpuno različita stava kako možemo da pomognemo drugima. I organizacija Srbi za Srbe... Imamo Anđela, pogledaj. Anđel u belom i Spider-Mana. Hoću da kažem da sa jedne druge strane tu je malo opuštenije, malo relaksiranije. Kada smo više skoncentrisani na to neko naše zadovoljstvo koje smo možda izgubili posljednjih godina, da ga uopšte imamo, postali smo asocijalni, postali smo možda i sve ono što se dešava u svetu čini to da smo više okrenuti sebi, tom materijalnom, ne shvatajući da naše malo nekome može zaista da znači mnogo. To vi iz
vašeg udruženja, to znate najbolje. I to ne samo ovdje u Srbiji, nego i širom sveta. Siguran sam da ste non stop u kontaktu i sa našima u dijaspori. Tako je. Ja moram da kažem da sam ja dobila poziv od članova organizacije Srbi za Srbe još pre jedno 10 godina da im se priključim tako, eto, volonterski. A bila sam deo različitih manjih nekih humanitarnih priča, delom neke koje sam ja samostalno organizovala sa prijateljicom, baš smo skupljali garderobu, što smo pomenuli malo pre. Delom ovako uključivala sam se u neke manje organizacije. I ja sam tad pomislila, ma Srbi za Srbe, to je velika organizacija, šta ću ja njima, sigurno oni imaju puno ljudi, bolje da doprinesem na nekom drugom mjestu. Međutim, mnogo sam pogrešila. Evo, mislim, ja se sa njima znam i prosto ovako pratim delovanje organizacije, ali nisam bila deo nje, misleći njima ne treba moja pomoć. A sad, iz ovog ugla, kada sam deo organizacije, shvatam da je zapravo svaka pomoć značajna. Svaki čovjek može da pomogne na neki način. A najbolje je da prosto malo istraži naš sajt, vidi šta sve radimo i javi se sam. E, imam ideju, šta mislite o tome? Naprimjer, evo, mislim, Sale nam je idealan za takve stvari, za takve akcije. Evo, devojka je jedna koja lepo dizajnira, bavi se grafičkim dizajnom, uvek nam je potrebno za različite događaje. Mi smo samo u prethodnoj godini imali 800 događaja u svetu. To je više od 2 događaja dnevno. Te događaje treba ispratiti, treba napisati izveštaje za njih. Kako vas prihvate u inostranstvu kada se pojavite kao udruženje, kao organizacija? Pa sjajno. Mislim, puno je Srba u dijaspori. Svakako, mi imamo 11 registrovanih ogranaka u svetu. To je pre svega dobra Srbija, Republika Srpska, Crna Gora, Austrija, Nemačka, Švedska, Švajcarska, Norveška, Amerika, Kanada i Australija. Mi smo svuda tu, u svim tim državama smo mi registrovani, ali ima i određen broj država gdje ćemo, nadam se, u budućnosti biti registrovani, a sada se prosto ljudi samo inicijativno okupljaju, organizuju različite događaje. Šta vam je najpotrebnije u ovom trenutku? Pa evo, ja mogu da kažem, baš sam nedavno pričala što se tiče volontera, uvek nam znači da imamo neke fotografe ili ljude koji snime video sa nekog događaja i pošalju nam, jer veliki su troškovi da mi to plaćamo, tako da nekad odustanemo prosto od toga da imamo na događajima fotografije. Naravno, za porodice je to neophodno, ali kada su događaji u pitanju, uvek nam znači da to ne bude telefonom, nego da nam se jave fotografi i videografi. Eto, čuli ste. Koji bi samo jedan svoj dan u godini, na primjer, dali tako što će da naprave fotografije i pošalju nam. Ono što nam je svakako primarno jesu donatori, ljudi koji će uplatiti donaciju putem naše donatorske platforme, putem našeg računa koji mogu pronaći na sajtu srbizasrbe.org. Veoma nam je značajno da se svi uključe tako što će da podele apel na društvenim mrežama. Naprimjer, o porodici Minić, jako nam je bitno da se to deli, da to kruži društvenim mrežama kako bi što više ljudi saznalo i kako bi to došlo do ljudi koji žele da uplate novac. Da li će to da bude 200 dinara ili 1000 evra ili 10.000 evra, to je potpuno nebitno. S obzirom da mi jedan upravo... Jedan dinar mnogo znači. Evo tako, moram da... Jedan dinar mnogo znači i veoma je važno jer kada puno nas po jedan dinar, tu je već fina cifra, barem za frižider. Evo, moram da kažem da naša koleginica iz tima ovdje iza kamere je odmah se javila kada je čula da treba fotograf. Ona se bavi tim i ona je, evo, već je krenula da istražuje, tako da sigurna sam da imate jednog fotografa koji će vam pomoći. Jednog fotografa, eto, više, eto, sjajno, smo mogli, hvala. Eto, malo Sala, bolje ima li pomoći. Tvojih prijatelja koji žele da vam se pridruže? Ima, kako nema. Stalno mi se javljaju, imam kolege koji se bave, koji imaju druge kostime, maskote i javljaju se, često pitaju i tako da tu si, verujem da ću ih uključiti. Jednostavno, želim eto da kažem da često su pred nama neka teška vremena, eto imali smo epidemiju, ratna stanja i svašta, ali ne trebamo dozvoliti da nam to, taj lanac bude oko vrata i jednostavno da nam sprečava, odnosno da nam umanjuje tu humanost i jednostavno empatiju prema drugim ljudima. Što je vama najpotrebnije tebi i tvom prijatelju sad u ovom trenutku da biste realizovali sve ono što ste zamislili? Ajde da idemo prvo do kraja ove godine pa onda i naredno. Da, eto, vi ste dobro malo pre rekli, eto, pozvali ste ljude vezano za donacije, paketiće, ljudi koji žele da organizuju različite skupove. Jednostavno, kogod ima ideju i kogod
misli da eto može nešto dobro da uradi, tako je, na bilo koji način da doprinese, može me kontaktirati i ja ću se uvek odazvati eto tome. Jesmo mi pitali, ja se izvinjam, kako ste vi došli na ideju? Jesmo to pitali? Jesmo malo pre, on je rekao da pre 2-3 godine tako bilo. Tako je. A ne, al zašto baš? Pa i kolega ja volimo superheroje i jednostavno. Je to stripovi su. Pretpostavljam generacije stripova, smo, nisu crtani filmovi, zbog toga pitam. Stripovi kasnije. Onda si trebalo na Forda da. Kasnije, pa moramo se prilagoditi vremenu i ovaj sadašnjim mališanima koji to vole, a Spider-Man postoji decenijama i njega će voleti, ja verujem, i dalje. I razmišljali smo koji bi junaci bili najbolji, kako bi to mogli da uradimo i onda jednostavno. Na koga najviše reaguju? Pa na Spider-Mana. Dečaci, dobro, devojčice? Pa i devojčice vole mnogo Spider-Mana. Opa! Često me zove i devojčice, one su tako nežnije, one daju za zagrle Spider-Mana, jel mogu da te poljubim, ona dođe pričaju nešto. A koje imate, rekao si minim. A kad bi videli pauka u ćošku sobe, bilo bi vrištenje. To bi bilo, da, ali ovako je malo drugačije. A što se tiče ženskih heroja? Trenutno nemamo. Nikoga baš, pa je onda definitivno da se pripiti. Da, nismo imali adekvatnu osobu koja bi imala četvrtine. Nemoj sljedeće vidjeti da radim sam, molim te. Ništa ne obećavam, ne znam. Ideću ipak, ako Spider-Man pozove, to je to. Da. Ili Batman stavi onaj znak, ja vidim sa zvezdare, ja moram da se odazovem. Evo, režija sugeriše da smo pri kraju razgovora. Poštovani gledalci, ja vas još jednom pozivam da pomognemo malom Viktoru da pošaljete 886 na 3030. Jedan vaš poziv, jedna poruka. Eto, malom Viktoru može učiniti mnogo toga. Evo, kako smo nezvanično u razgovoru sa Alija pričali, oko 200.000 dinara treba za lečenje malog Viktora mesečno. Znači, da bi napravio taj svoj prvi korak, da bi dao i on svoj udeo ovom našem društvu, a nikada se ne zna, možda bude veliki naučnik, veliki istoričar, veliki kirurg. Tako je, pogledajte svakako sajt Budi human i imaćete naravno svima da pomognete. I naravno ja uvek volim da napomenem i moja dužnost je sa moju sugrađanku Natašu Terzin 25 na 30-30 za Viktora. Ja se zahvaljujem što ste bili. Spider-Man je uplašio si me, iznenadio si me pozitivno. Marija, divna si, divno je ovo sve što radiš. Što su tako lepe žene u vašoj udruženju kao vi? Sve su lepše. Sve plene dobrotom i to je najviše što isijeva iz njih. Naši gledalci nisu vidjeli kako sala izgleda, pa neće ni vidjeti do kraja. Naravno, mogu nastaviti ili ako ga pozovete, da vama i vašem detetu ulepša ove praznike. Eto, sala je tu, Marija. Za sve one kojima treba pomoć, obratite se organizaciji Srbi za Srbe. Za svakoga pomoć postoji i uvek će i biti dok je Srba i Srbije, a to je večno. Tako je. Hvala još jednom na gostovanju. Sale, uvek si divan. To ne mogu da poreknem. Mi se gledamo sutra u istoj ekipi, isto vreme. Također s interesantnim temama, ti znaš. Uvek, naravno. Brze vesti idu u kolegijum, mi se odjavljujemo. Još jednom apelujemo, naravno, da pošaljete poruke i budite nam zdravi i srećni. Prijetno večer uz Televiziju Informer.